idu pripreme za grill. Pripreme. A imamo i torte. Je li ima tu oraje? Limun. I dođe sad. Ako nije s orajima torta, neću da. Ja, baba mi je rekao šta se... Čekaj, Dragane, ti se ljuta otišao otac Limun. Pa šta ti? Ne moram snimati. Nema veze. A nemoj, neću to. Pa je... Svi se pauze. Pauze. Pauze, ajde. E, a da metemo još drva, to će biti malo. Sad malo krupnije, ali... Jer nemamo uglja, moramo malo više drva. Treba dosta da se peče. Stavim cijelu. Cijelu, cijelu. Cijelo to kad ga uvati okolo, naokolo. To je suvo da sad. E, tu ja pečem prase isto. Si gledao? To? Da. Nisi vidio ni pola praseta metem. Zatvoriš i... Zatvorim i ono smoga, znaš. Sad ne znam da ćemo stići... Jebi ga sad. Svadba. Inače, da nije to, ja bi... Onda ja svaki dan nešto pre. Neke džidže biđe. Daj još tato. Zaguši vat. Ma kakvi zaguši, bre? Ajde. Nema šta, treba se... To je sikira, znaš di sam je kupio? Ja. Ne. To je bilo tamo, kako se zove tamo, kod Beograda, ono, gdje idemo u ono, pijaca što je u Pančevo. U Pančevo sam bio. To sam kupio od jedne žene. Od jedne žene sam kupio. Delava me ovako, najjadnije, i rekao, aj kup ću od mene. A bilo zima, ono, kad sam bio u martu. Da. Ona se smrzla jadna, napolje sedi. Napolje, stoji čeka gdje neko kupi. E, tako sad preko, e, to vidiš. Ne, od, dobro je. E, tako, e, to vidiš. Jer kad složiš ovako, znaš, onda hoće da se uguši. E, sad ovako i sad... Hajde metemo sve drva tu. Hajde zapalimo tu, prema tu. Pa da, ova drva se pop... Po sve. Šta? A jalo, kad smoga, onda ložimo ovdje. Ovdje. Tu. I dodamo dim. I to. Jao, što volim vatru. Samo ne volim da se opečem. Što tako smije? Da, vole vatru. Ali što se skreće? Ima piju. E, ali ima piju? Ajde, ja ću popiti jednu. E, ili špricer, ili imaš špricer? E, daj mi špricu, soma šprica mi napiš. Da premi jedan leti. Ti ne piješ ovako, nešto pivo. Jedan leti špricu. Da, sam na pol. Leti? Leti. Evo sad ćemo odmah. Idemo reklame.